Što se tiče mojih odnosa u kući, ja sam imao odnose sa Markom, Sandrom i Franom, gde sa Sandrom više nemam komunikaciju i dalje stojim pri svom stavu da Sandra nije trebala onako dramaturgično da odradi i da ispolji ona naše razdvajanje i prekid prijateljstva, zato što u suštini od Anđela je doživjela, ja mislim, mnogo gore, mnogo grublje, mnogo duže ga zna, mnogo je bolje poznanstvo bilo nego sa mnom. Ja sam se u tom trenutku već jednom bio i odrekao u tom trenutku njih, tako da to nije bio prvi put. Tako da smatram da ovo što se desilo sada, meni negde je dalo za pravo da se uopšte ne osjećam loše zbog tog odnosa koji je bio sa Sandrom Rešić, zato što mislim da je tako trebala da odreaguje između nje i Anđela što se dešavala ta situacija i priča, i mislim da je mnogo bliži i jači odnos bio i mnogo drugačijih stvari se dešavalo. Tako da, s obzirom da ste me spominjali ovde i da komentarišete neke te odnose, što se tiče Marka i Frana, s njima ulazimo i u rasprave i u sukobe. Dobro, Fran, manje, više. Ja ni jednu lošu reč niti sam rekao za Sandru, niti za Đedović, niti ću ikad reći, kao što si ti, kao što si ti gore. Možda moj postupak s njihove strane nije takav kakav bi trebalo bude, ali ja sam po njima, ja sam govorio za nekog da smatram da ima najbolje kvalitete, ja neću govoriti da je loš čovek, da je ovakav, da je onakav, ja sam samo odnosno sad konkretno s Markom rekao da smatram samo, eto, to me je sve povredilo i to je to. Za Sandru ja nisam rekao sve najgore, a pričao sve najbolje. Ti si ga izglasao od svih ljudi, ti si ga izglasao za najlošijeg, a mogao si samo da ga provučeš kroz priču. Ja ću Sandru provući kroz priču, a navešću drugu neku osobu. Ja sam rekao da me najviše to povredilo, da jedina osoba su oni matura koje sam ja nazivao prijateljima i prosto prekinulo se prijateljstvo. I kad je bilo da li najlošiji prijatelj, rekao sam ne, neka posla to da možeš po vama ili prema vama ili po tvojom mišljenju. Po njoj nisam pišao, nisam srao, neću reći nijednu lošu reč za nju, neću ni za njega. Odnos moj i njegov u smislu svađe, da li smatram ja da je on ispravan pre meni, ja prema njemu, to je drugo. Ali ja, kao što si ti uradio, da uzmem i da se popišam, poserem i da govorim o nekim stvarima o kojima si ti govorio, na primer, za njega u svađama za Đedovića, u svađama sa Franom, s kojim nisi imao takve rasprave, po njemu isto i po Sandri, ja takve stvari ne radim. Možda sam ja ispao prema njima. Možda bolje da si uradio takve stvari, pokazao bi svoje pravo lice i znao bi se na čemu su s tobom, a ne bi bio tih odobre groje. Moje mišljenje je tako kako jeste, a to što je naše prijateljstvo prekinuto ili narušeno ili bilo kako, to je nešto drugo. Tako da ti si bio neko gde su oni bili svi uz tebe, ti si govore da su oni tvoja porodica, a onda si pišao i srao po njima. A ja neću reći nikad nijednu lošu reč za njih, mogu da budem ljut ili razočaran ili da me nešto povredilo, to je moje, ok, mogu i da se posveđam bilo šta, šta god, ali ja neću srati po njima i govoriti da su loši ljudi, da su dramaturgija, da su radili bilo šta zbog realitija na konto mojih leđa i ostalo. Ti si taj koji sve to radio, nazivao njih svojom porodicom. Dobro, ti sad sebe pravdaš kroz moj postupak sa njima. Ne pravdam ja sebe, nego si ti govorio sve najbolje njima, pa sve najlošije. A ja nisam ništa najlošije rekao. Ja imam pravo da imam pravo da imam raspravu sa nekim ili da... I dalje, ne smeš da odgovoriš Marku, i dalje se suzdržavaš svega. Šta da mi odgovoriš? Ne, uopšte da uđe. Pa nema šta. Pa on hoće da ja... Pa to te pita. Pa da, u suštini nema šta, ali bi se ušao u raspravu, ali neće. Ne sme. Ne, uđe, ali šta da mi kažu to? Pa nema šta. Pa... Nema šta, ali uopšte rasprava kao rasprava. Sedne. Tako da što se mene tiče, Anđelo...